Grad Pirot je puno učinio na podizanje svesti, ako možemo tako reći, i trudimo se da ne postoji diskriminacija u našem gradu po pitanju Roma i marginalizovanih grupa. Mi smo, kao što smo radili na ovim građevinskim projektima, radili i na različitim projektima koji se tiču poboljšanja položaja Roma i imamo nameru i da nastavimo da apliciramo na različite projekte koje se budu objavljivali. Ono što je dobro što imamo odličnu saradnju sa nemečkom organizacijom GIZ, a juče je potpisan ugovor s Roma Acted, koji se finansira od strane Evropske unije i Komisije Saveta Evrope. Dakle, ušli smo u jedan od 14 gradova koji će biti u narednom periodu u okviru ovog projekta angažovan je i grad Pirot. Dakle, ovo je druga faza Roma Acted, tek nas čekaju aktivnosti, on traje 3 godine. I šta će Pirot dobiti? Šta je krajnji cilj cele te priče? Znate kako, kad budu ti projekti, obično se priča o osnaživanju Roma, o antidiskriminaciji, međusektorskoj saradnji, ali ono što ja uvek napominjem i što bih želela, to je najpre poboljšanje položaja Roma od obrazovanja, zdravstva i zapošljavanja. To su tri neka segmenta koje smo mi pominjali i u lokalnom akcijnom planu za Rome, jer je bitno da Romi rade, samim tim ako oni ne budu korisnici Centra za socijalni rad, bolje je i za njih, bolje je i za državu i za grad Pirot, dakle da oni budu inkluzije Roma u svakom smislu te reči. Tako da ćemo sarađivati u narednom periodu i sa Evropskom unijom i na različitim poljima. Naravno, krenut ćemo lagano, pa nadam se da ćemo stići do cilja. A to je poboljšanje položaja Roma i marginalizovanih Roma.